ne želim da je vidim, Dejanu prepisujem imovinu. Dalilin otac izneo užasne tvrdnje o rođenoj kćerki Huso Mujić, otac Dalile Dragojević, koja je supruga Dejana Dragojevića prevarila, pa ostavila pred milionima u realitiju Zadruga 5, progovorio je za domaće medije. U ekskluzivnoj ispovesti koju su čekali fanovi ovog realitija, pitajući se da li je njen otac prihvatio ćerkin izbor i odluku da supruga ostavi zbog Filipa Cara, Huso iskreno govori o tome kroz šta prolazi, te kakvu odluku je doneo kada je reč o Dalili. Svima će apsolutno sve biti jasno na osnovu samo jedne njegove izjave, a ona glasi da kuću u selu, u kojoj su živeli Dalila i Dejan, planira da prepiše, Dejanu, nisam dobro, zbog svih dešavanja, nije mi dobro, ne pratim više, ali nekad vidim, kad gledam, teško mi pada. Najteže mi pada Dejanovo ponašanje, najžalije mi je što se on tako muči, ne može da izađe, da ode doktoru, povređuje se. Prvo je što je rekao Huso, pa je dao sud na ćerkino ponašanje, nenormalno, ušla je normalna, sad je nenormalna. Narod mi piše da je vadim, da ode doktoru, da je pregleda, da Lilin otac ističe da osuđuje njenu vezu sa ljubavnikom, kako ne osuđujem, čoveče. Svaki normalan čovek to osuđuje, to i jeste za osudu, govori on, pa priča o ćerkinom braku sa Dejanom, brak je bio dobar, odličan. Svako će vam ovde reći da su bili stalno zajedno, da nisu imali problema, svađa, ništa. Sve što kaže Dejan je tako, a sad je najlakše reći gušiš me, daviš me, ja sam to prošao, svega toga, jasan je Huso. Mujić ne želi da se kćerka vrati u rodno mesto, i ne treba da se vraća. Šta će se vraćati, gde ga se vrati, sa onim Filipom da se vrati, ovde ne može živeti, tu Dejan živi sad. On je uvek dobrodošao i njemu će biti prepisana, ja ću njemu prepisati kuću. Tu je kuću on pravio sa njom, a on posle neka sa njom radi šta hoće. Ja ću je prvo njemu prepisati, a on može posle da je baci, zapali, šta god hoće sa njom. Ja ga izdati neću, dekija. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.